Da manji putevi čine važan deo saobraćajne infrastrukture naše zemlje svedoče tri putna pravca koja su spojila Lebane, Vučje i Vlasotince sa Leskovcem. Tamo gde je decenijama bilo ruglo od puta sa propalom kockom i asfaltom sa zakrpama i neravninama, sada je moderan kolovoz. I ona kocka nam je sve razbila kola. Ja sam išao dok nije bilo tog puta. Na Jajnu drugim putem. Sećam, ja sam ovde rođen, ovde sam živeo, 30 godina sam u Leskovcu živeo, ali tad nije bilo asfalta, tad su bile one rupe. Pa su imali koje na put radio, pesak i suvari na šodre, šta ja znam, on stavlja u kolica i popunjava rupe, a sad je ovo je zlato, ne drugo. Ovo je zlato. Sa dva kružna toka, pešačkim i biciklističkim stazama, stajalištima za autobuse i ogradama preko malih mostova, prošao je put od Leskovca do Vlasotinca, a meštani kažu da se sada tim pravcem vozi udobnije i bezbednije. Pa u svakom slučaju znači puno. Naravno, u svakom smislu što se tiče bezbednosti saobraćaja i sveobuhvatno je dobro. Pre nikako nije bio, sad je super. I za auto je dobar i za sve. Na put od Lebana ka Leskovcu čekalo se više od 50 godina. A konačno je stao rame uz rame sa modernim saobraćajnicama tek 2022. godine. Evo, put je izuzetno značajan jer vidite koliko je frekventan saobraćaj, koliko je povezalo nerazvijeni deo gde pripada Lebane sa Leskovcem, tako da znači ovde svim okolnim selima, ljudima da putuju ko ide na posao. Većina ljudi odavde radi u Leskovcu, u fabrikama ili u ustanovama državnim, tako da je ono super što je ovakav put, vidite sami. Koja je širina, šta već, koliko doprinosi. Svaki put, svako i kroz selo što je prošao put, pa mnogo znači. Znači, tamo je prošlo kroz celo selo. U okviru projekta unapređenja infrastrukture 2023. godine završen je put na potezu Leskovac-Vučje. Kocka koja je štetila automobilima i otežavala bezbedan dolazak do Leskovca, otišla je u prošlost kada je zamenjena modernim kolovozom. Ranije bila kocka, rupe, ovo sad lepota Božja. Svaka investicija je dobrodošla u Srbiju, pogotovo na selu, što narod znači masovno izlazi i beži po gradove. Ranije je bilo mnogo drugačije, sad je, zahvaljujući našem Vučiću, izvredno, pošteno. Čovek je odradio i radi i ja sam stvarno zadovoljan. Kilometri koje smo izgradili, svi oni koje ćemo tek izgraditi, jesu kilometri naše slobode, našeg mira i naše snage. To su deonice naše volje i naših snova. To su putokazi zrelosti jedne države i jednog naroda. Reči su i vizija predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koje su za građane Srbije postale realnost. Ja sam vozač i meni mnogo znači, pogotovo što baš često idem za Leskovac i mogu vam reći da sam prezadovoljna.